A sad će nam Valent mjesto da svira ispričati jedan vic. Imamo lijepih viceva i starih i mladih, i novih i svakakvih, ali ona je još starinski. Kad je Jankec imao Majdu, ženu, a ona mu je tak dugo živce kopala da je skoro ponorel. Ali on se, i blizu tam negdje bil neki ponor, duboka onaj, kaj za zdenac, ali ona bila beskrajni ponor. I on je se, kad ga je ona raskopala, tako da više nije mogao izdurati i istrpiti, onda kaže, onda ga ju je zgrabil i hitil futu jamu dolje. Ali kak je bil dugo godina s njom, onda je on nije mogao izdurati tako sam dugo, pa je išao po selu i skupljali je onaj štrike, drete. Špagu. Špage, to su drete, to veliju dreta. Je. Kaj se je vezal tako dugo dok je došao do dna. I kad je došao, on je htjel natrag izvući van. A štrike baca samo u ruku. Štrik, pa da, pa to ti ja kažem, oni Zagorci veliju dreta. Je. I kaj je onda bilo? I kad je on vidio da se nešto uvatilo gore na tu dretu, on je to izvlijekala von i izvlijekali vraga van. Vrag dojde van i kaže, a ko si ti? Kaže, pa ja sam Jankec, ali mi je žena upala unutra v jamu, pa ju moram zlijeći van. A on veli, pa kak, dugo si ti s njom? Pa kaže on već 40-50 let koliko je bil s njom dugo. Onda on veli, ja sam samo dolje s njom bil 3 dana i sam sav poselil. To je vrag rekao. Vrag je rekao da je samo 3 dana bil dolje s njom i da je sav poselil i umjesto da se ona nije se stigla hvatiti za štrik, nek se on hvati za štrik da se spasi od nje. O, pa to je dobar vic. Ok, Valent.